Dobro jutro, Srbijo. Nastavljamo naš jutarnji program. Ljubinka Miličić, glavna urednica Srpske redakcije Sputnika, ovoga jutra sa nama. Ljubinka, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Evo danas veliki sastanak, 17. put, zvanično. Ko bi rekao? Ko bi rekao? Šta očekujete današnjeg sastanka? Čuli smo da će se naravno govoriti o svim važnim temama, između ostalog i o Kosovu i Metohiji, da će se razgovarati i o naftnim derivatima, sve ono što je negde trenutno najvažnije za nas. Već su to postali prijateljski odnosi. Koliko su vama ovi zvanične posete suštinski zapravo, koliko su nam zapravo važne? Mislim da su veoma važne, veoma su važne da potvrde zapravo to što znamo, ali je bitno da se ti odnosi intenziviraju, da se uporede stavovi. Znači, to je nama podrška Rusije u nekim važnim stvarima jako, jako važna. To će biti, naravno, još jedna potvrda prijateljskih odnosa. Mi smo to videli u mnogim najavama, uprkos nekim vetrovima koji su, činilo se, ponekad duvali da poremete te odnose. Tako da očekujem naravno da će se govoriti o svim temama koje ste vi pomenuli. To su najvažnije teme za nas i najvažnije teme u odnosima između dve zemlje. Energetika, investicije, naravno kosovska tema. To je ono što je... Što je naše i stalno pitanje između ostalog, eto, istina živa, koje je naše stalno pitanje i mi uvek negde zapravo i podršku, savete i negde informacije tražimo između ostalog od Rusije. Uvek tražimo podršku, zapravo to nam je jako važno jer mi znamo ono što Zapad vrlo često zaboravlja, da se problem Kosova rešava u Savetu bezbednosti, a u Savetu bezbednosti nam je potrebna podrška neke od stalnih članica koja ima pravo veta. Rusija je takva, Rusija je ona što je, i Rusija je nama obećala i do sada uvek ispunjavala tu vrstu obećanja. Nijedna odluka koja nama ne odgovara neće biti doneta, neće moći da se donese u Savetu bezbednosti. Tako da dobro je da se ti odnosi održavaju tako dobri i dobro je da se o tome stalno razgovara jer mi stalno vodimo pregovore ili nas teraju da vodimo i onda kad nema uslova za te pregovore, ali nam je važno da znamo da za taj naš stav i ovaj sadašnji u kojima mi kažemo da nema uslova za pregovore sve dok se neki prethodni dogovori ne budu poštovali, da iza nas stoji Rusija koja se također slaže s nama u tome. Vi se naravno, verujem, slažete sa tim da mi uvek nekako odlazimo po neke savete, čak i kada govorimo i o Evropskoj uniji, i Evroazijskoj uniji, ali da nas Rusija nikad nije uslovljavala, da uvek od njih dobijemo signal informacije da će oni podržati ono što Srbija izabere. To je u stvari najvažnija stvar u tim odnosima, pošto smo već navikli i nije ništa novo, da veliki diktiraju svoju politiku, svoje stavove malima. Rusija s nama ima takav odnos da zaista je do sad ne znam koliko puta ponovljeno da će ono što nama bude odgovaralo odgovarati i Rusiji i da će Rusija to podržati. Reći će o našim unutrašnjim stvarima, reći će o našim odnosima na našoj teritoriji i logično je da mi te probleme rešavamo. Rečeno je da će se govoriti o svim ključnim pitanjima kao što su Kosovo, Metohija, region, bilateralna saradnja, kakav je pogled i sagledavanje sveukupne političke situacije predsjednika Putina u Evropi, Evroaziji i celom svetu. A evo imali smo i dvodnevnu posetu beloruskog predsjednika Lukašenka koji takođe smatra da ta neutralna politika koju Srbija vodi treba da postoji, ali da Evropska unija u suštini ne bavi se trenutno pitanjima ko će ući u nju, nego kako da zadrži one koje već stoje. Da, tamo kao da je neko dao znak da se ljudi razbeže. Prvo odlazi Velika Britanija, a verovatno kad se to sve završi, ima da je Evropa pokazala koliko je teško izaći. Ko uđe, kaja će se, ali može li da izađe. Da, tako da će mali, sigurna sam, biti u mnogo nepovoljnoj poziciji nego što je Velika Britanija, iako njoj nije lako u ovom trenutku. I Lukašenko je to odlično primetio. Ali čekajte, zašto zaista ne postavlja ovako pitanje šta mi, gde onda mi hoćemo kada oni ljudi koji su tu i vrlo važne zemlje kažu da ne žele više da budu. Naravno da se postavlja to pitanje, ali mi nismo u poziciji da biramo u suštini. Mi smo u sred Evrope. Evropa ima mehanizme da vrši pritisak na nas bez ratova, bez bilo kakvih drugih sankcija u pravom smislu reći. Sankcije su i kada ti postavljaju uslove za trgovinu ovakve ili onakve, kada su ti porezi veći nego recimo da si u toj zajednici koju su oni napravili. Milion načina ima, vize,
Hiljadu načina ima da nas oni nateraju da uđemo u Evropsku uniju. Srećna okolnost za nas je što nas oni zapravo neće. To oni ne znamo da nam pomažu. Ne znamo, oni nama u stvari pomažu. Oni rade za nas, ali mi nismo toga samo svesni. Oni nas teraju da mi budemo zemlja uređena po njihovim pravilima i vrlo često su ta pravila, ona pravila koja zaista nama odgovaraju i ja nemam ništa protiv toga da mi budemo uređena evropska zemlja. Da li je to zapravo u Srbiji i dovoljno? Hajde, kad pogledamo... Što se mene tiče, da. Ali očigledno da mnogima nije dovoljno. Zato što mi dalje imamo iluziju da je Evropska unija, nekad smo govorili kako je Amerika obećana zemlja, sada nam je Evropska unija ta zajednica koja bi valjda rešila sve naše probleme. Mi već iz iskustva znamo da to nije tako, ali ostaje taj utisak. Ući u Evropsku uniju u koju smo krenuli ko zna kad više, ko će da izračuna koliko godina. Koliko vam smetaju ili koliko vas iznenade ili koliko se sad više često i nasmijete na datume, na godine koje mi možemo pročitati u medijima, kažu evo do 2020. Ma ne, do 2021. Do 2027. sigurno i nekako nam se čini... To je neki gorak smeh, iskreno da kažem. Imaju i Rusi neki izraz sreće, ali sa suzom u očima. Nisam baš srećna što nas tako... Prosto je ponižavajuće to što rade, ali nismo u poziciji previše ni da biramo. Prema tome, radujemo se što nas neće i radimo kao da ćemo sutra, što bi rekao Josip Broz, budimo spremni kao da će sutra biti rat, a radimo kao da će večito biti mir. Tako i mi treba da se trudimo da budemo uređena evropska zemlja, bez obzira da li smo članica Evropske unije ili smo samo Srbija. Evo mi imamo, naša ekipa je otišla između ostalog sa delegacijom predsjednika Vučića. Glavni odgovorni urednik Milomir Marić je imao ekskluzivni intervju sa našim predsjednikom koji ćemo u nastavku emisije moći da čujemo i da vidimo. A sada imamo male tehničke probleme da ih spojimo. Sad ćemo preko telefona da čujemo kakva je trenutno situacija u Sočiju. Naš kolega Miloš, novinar, je tamo i da vidimo šta se trenutno događa, s tim da smo najavili važan i veliki sastanak i da vidimo šta se u ovom trenutku događa. Kolega Miloš, dobar dan. U jutarnji program smo vas uključili da čujemo kakva je trenutno situacija u Sočiju, šta se trenutno događa i šta se tamo dešava sada. Katarina, dobro jutro vama i svim našim gledalcima kao i tvojim gostima u studiju. Trenutno čekamo da nam počne zvanično, da nam počne radni dan. Ovo je 17. put kako će se predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i predsjednik Rusije Vladimir Putin sastati. Očekujemo, jedan radni ručak nas očekuje da će biti razmatrane, kako je predsjednik ranije najavio, politički odnosi, pričat će se o Kosovu i Metohiji, o vojno-tehničkoj saradnji, da, pričat će se i o infrastrukturi, s obzirom da je sa nama i potpredsjednica vlade i ministarka saobraćaja Zorana Mihajlović. Naravno, ono što nas novinare najviše interesuje, te neki detalji o navodnoj špijunskoj aferi. Međutim, kako je predsjednik juče izjavio, za njega je ta tema manje više zatvorena. Tako da ne znam koliko ćemo dobiti više detalja o tome, ali to ćemo znati nakon što se predsjednik Srbije i predsjednik Rusije budu obratili medijima, što očekujemo oko 16 časova po lokalnom vremenu. Miloše, hvala najlepše. Mi pratimo šta se događa ovdje iz Srbije. Hvala na uključenju. Čućemo se verovatno nešto kasnije ponovo ukoliko bude bilo nekih informacija koje biste voljeli da podelite sa nama. Hvala najlepše, Miloše. Naravno, mi smo ovdje, pratimo situaciju i sa svime ćemo se javiti našim gledačima. Blagovremeno ćemo vas uključivati. Hvala najlepše. Evo, kao što smo čuli, dakle, sve ono što je već najavljeno, priprema se sada. Špijunska afera. Predsjednik Vučić je još prekoliko dana rekao da je to što se nas tiče završena priča, da se suštinski neće baviti time ukoliko sam Putin ne bude želeo da proveri šta se to dogodilo. Kako ste vi sada sve, evo, kad su se malo sumirali utisci, govorili smo o tome da li je to bilo podmetanje, da li je to bila neka provokacija, znajući za ovaj susret koji će se dogoditi danas, da li je to moglo da pokvari odnose? Naravno, novinare to sve posebno zanima, iako kao što smo čuli je i ministarka Zorana i ministar energetike također u delegaciji koja prati predsjednika Vučića. Da li mislite će biti pomena o toj ruskoj aferi, ruskoj špijunaži? Ja zaista ne mogu da znam. Meni je drago što je naš predsjednik rekao da je to pitanje rešeno, zatvoreno. Šta će oni razgovarati u četiri oka, obično ostane nepoznato novinarima. I verovatno će, kad se pojave na preskonferenciji,
za koji sam sigurna da neće biti ni u 16, možda u 17 časova, pošto je to uobičajeno. Dobro. Jer obično Putin kasni. Ne. Nikad Putin ne kasni, samo oni dođu ranije. Ne, ne, nego ništa. On je jednom rekao da on nikad ne kasni jer ništa ne može da počne dok on ne dođe. Eto, i šta je čovjek pogrešio? Samo da vam kažem, te neke njegove flosku, neke te rečenice postale su onako light motiv za mnoge. Tako da nisam ja zakasnio, vi ste došli ranije. Ne, ne, ništa nije počelo. Kako se zakasni ako ništa nije počelo? Fantastično. Putinizmi, već su knjige napisane, knjige su napisane. To govori o njegove moći, njegove veličine, zar ne? Ne znam naravno šta će razgovarati. U nekom trenutku koji je ovdje to nama izgledalo kao jedna velika afera, činilo nam se da obavezno mora da bude na stolu, da obavezno mora da se o tome razgovara. Kada je to najvažnije sada pitanje? Danas mislim da to nije najvažnije pitanje, pre svega zato što se Vučić i Putin ne sastaju ni iznenada, niti prosto tako. Postoje ekipe, postoje službe koje te pregovore, razgovore pripremaju. Sigurna sam da su na tim nižim nivoima morali biti rešeni rešena ta pitanja, da se njih dvojica ne bave sa time. Šta sad... To valjda kao to ima neko drugi da završi. Da, upravo to. Postavlja se pitanje zašto uvek... Njima treba da budu obezbeđeni uslovi za najbolje pregovore. Neke usnije stvari u kojima. Tako je, da se ne bakću. Pogotovo što je zaista gledano iz ugla velikih zemalja, akcija jednog, to je toliko nizak nivo da bi se njime bavio predsjednik države. Neki potpukovnik koji je tu radio, šta je radio... Ja niti sam stručnjak za špijunažu, niti mogu da procenjujem šta je bilo, zašto je bilo, ali je zanimljivo da se kao najvažnija tema nametnulo zašto sada i ko je to plasirao. To smo mi saznali od šefa naše države da nije Srbija to plasirala. Ali da je imala podatke, da je bila nekako upućena u celu situaciju. Ponašala se, koliko sam ja shvatila, ponašala se diplomatski onako kako i treba. Ukoliko se zaista nešto desilo, naša država nije od toga napravila dramu, jer to je bilo prošle godine. Prošle godine je taj čovjek otišao odavde. Da li zato što smo ih mi obavestili da smo nešto otkrili ili su oni iz nekih razloga želeli da povuku čovjeka ili je redovno otišao. Sve su to stvari koje mi ne znamo, ali nismo od toga pravili dramu. Napravio dramu neko drugi, reagovali smo kako smo reagovali, nije bilo prijatno. Da li ste se vi iznenadili? Da li je vama to delovalo kao neka potencijalna opasnost u odnosima, u nekom razvoju neke situacije, u sumnjama? Ili... U bilo kojim međuljudskim odnosima nije prijatno kad saznate nešto slično, ali isto tako kakvi su to odnosi ako ih može poremetiti jedna takva besmislica, suštinski, zaista besmislica. Mi ne znamo ni ko je to naložio, ni za šta niko, su date pare, ni koja je to informacija naravno, u pitanju, da li je to privatno, da li je to na... Možda su zaista, možda mu je vratio neki dug, ali neću da ulazim u to jer to je stvar za stručne ljude, zaista. Mi koji su to i tekako upućeni. Jeste, mi tu treba da nagađamo i ne mislim da treba da se time bavimo, ali mislim da to ne sme i nije, kao koliko vidim, pokvarilo odnose sa Rusijom. Bilo je mnogo onih koji su želi da se ti odnosi pokvare, tako da uvek kad vidite ko ima od toga interesa možete zaključiti i ko je to plasirao. Mi živimo u vremenu kada se Rusija proglašava najvećim neprijateljem. Eno sad vidim u NATO se čuju glasovi da treba Rusiju proglasiti najvećom opasnošću u svetu. Da treba da... Što jače. Da, ne znam, agresorom, ne znam čime sve ne. I ta akcija ovdje, ne mislim na špijunsku akciju, nego na akciju lansiranja tog špijunskog skandala, je deo tog scenarija. Scenarija da Rusija bude izolovana, izbačena sa svih polja međunarodnih odnosa, odlučivanja. To je jedna besmislena priča, to je nemoguće. Mi smo ovdje svedoci imali vreme kad smo mi bili pod sankcijama i ako uporedimo nas pod sankcijama i Rusiju pod sankcijama, onda je ovo smešno sada. Jer Rusija pod sankcijama je zemlja u kojoj se predsjednik poziva na međunarodne događaje, u koju drugi predsjednici rado dolaze, sa kojom se dogovaraju i sa kojom moraju da se dogovaraju. Sankcije u onom smislu kakve su bile naše su katastrofalne sankcije. A Rusija jako lepo živi pod tim sankcijama. Ljubinka, hvala najlepše. Vidit ćemo se naravno i narednih dana eto, da sumiramo neke utiske i današnjeg sastanka na predsjednika u Sočiju i da vidimo kako se situacija razvija. Hvala najlepše na gostovanju. Mi nastavljamo dalje.